postojao, oni su ga dovodili. Kao što su i u egipatskim piramidama. Nije bilo podzemnih tokova. Lepo satelitskim snikom možete vidjeti da su sa Nila pravljeni kanali i dovođeni do piramida. Tako isto u Bosni postoji podzemni tokovi koji idu. Ako ga nema, jednostavno kao kanal Dunav-Tisa-Dunav, hoćemo da navodnjavamo, daj, uđi kanal, betoniraj ga malo i dovučeš vodu, da bi dobio funkciju. U ovom slučaju na poljima da se prirast bude veći, međutim, za piramide je voda značila nešto drugo. Znači, upravo da bi funkcionisao, da bi se stvarao taj pozitivan naboj, da izlazio minus ioni gore u te šupljine, da bi se vazduh zagrevao. A ovo me sve vreme različno o tome. Kaže da su neke druge civilizacije radili to, najverovatnije. Ne, sigurno. Zašto bi radili tu ako nisu ostali tu? Pa upravo to što se desilo možda pre, po nekim mojim shvatanjima, 12, 13, 15 hiljada godina, kad je došlo do potopa, kada su oni i napustili, da kažem, ovu našu planetu i otišli gore. Oni su ostavili... Kako nije ostao niko, njih nemamo ostatak nečega što je, do duše ne znam kako su oni izgledali. Ostalo je. Šta? Vi znate, gledate Kinezi. Dobro. Pa šta je ostalo? Pa na što liči? Na koga liči? Priča za razmišljanje. Mislim da su oni ostatak te civilizacije. Pa koga ima najviše? Pa Kinezi, da. Gde ima najviše piramida? U Kini. Po čemu su oni iznad nas? Zašto oni ne rade to što su onda radili pre 380 godina? A upravo zato što su ostavili, znači ona civilizacija koja je bila jaka, ona je otišla, ostavili su čuvare. Kao što su i Maje bile, pa su i oni otišli. Ajde mi dođemo u našu Srbiju. Rte, šta sve to... Ja sam svašta slušao o Rte. Tamo su malo i čudan svet živi, moram ti priznati. Ili su oni to počeli da veruju nešto što ne umiju da objasne, pa onda nadgrađuju priče, tako. Pa te viđaju noću neke, ukazuju se na svoje vrata svemira su tamo, pa se spuštaju vanzemaljci. Ima dosta priča, su Amerikanci dolazili negde posebnog rata, zato što se veže iz rtenski čaj, da su ga odnosili, pošto ima posebne Satirea Montana, mislim da mu tako pravi naziv, da ga ima negde još samo negde na Siciliji, kod nas i u Rumuniji, je li tako? I onda se pominju čudna bića koje kao viđaju. Šta je od svega toga tačno ili je to reč o mašti? Pa, to je njihova mašta, uglavnom. A šta je moglo da je natera da im probudi maštu? Pa moglo ih natera upravo to što ja pričam o toj energetici. Znači, kada energija dolazi iz zemlje, pričamo o snaga dolazi iz svemira i da se ona skuplja, kao što sam objasnio, piramido, znači mi sakupljanje, privlačenje, znači na tom šiljku skuplja se ta energija. Ali ova energija koja dolazi iz zemlje minus, znači ona po težnjom želi da izađe gore, znači to možemo lepo vidjeti na onom softveru Harrya Offielda, kada je veštačko brdo, kada je prirodno brdo. Znači, ako su horizontalne energetske linije, znači da je prirodno brdo. Ali ako su vertikalne, lepo se vidi kako šibaju, izlaze iz... To možda se vidi? Da, naravno, možda se vidi. Koje su to boje? Znači, njima je nešto malo... Zavisnosti od vremena, od padavina. Znači, ono su i žute, i ljubičaste. To baš se vide? Naravno, možda se vidi to golim okom. I onda ljudi kad vide takvu neku pojavu, da je neka ljubičasta energija u vidu, da kažem, dima izašla iz piramide, on svašta može da prokomentariše, da kaže, evo, vidio je, ne znam, kuglu, vidio je brod, vidio je vanzemaljci i šta već. A šta si ti slušao od njih, pošto si odlazio tamo, ti... Ja sam često nadočen, pa uglavnom sam slušao takve priče, naravno ne ulazim u komentare, jer znate kako je naš svet. A šta im kažeš? Pa ništa, šta da im kažem, misliće da ovo je fijukno. A ti misliš da su oni fijukni ponekad, da? Pa, naravno. Dobro, pričalo se mnogo da će Ortanj biti jednog dana određen, ajde. Da li se to teorija zavere ili ne, mesto, dakle šupljinu u samoj planini koji očigledno ima, da će biti određen za mesto gde će se skladištiti kao nuklearni otpad. Šta je od toga istina, šta nije? Pa ja stvarno za taj podatak ne znam, ali mi se trudimo, naša ekipa se trudi da Rtve normalno dobije da on postaje nacionalni park, jedna ekološka sredina gde će i taj turizam, kao što su Bosanci uspeli da dovuku za 2 godine 500.000 turista. Da vide samo... Da vide brdo. Da li postojeći ili ne postojeći piramide? Postojeći ipak. Da, postojeći. Pa dobro, a šta to treba se uradi kod nas da to čovjek može baš da ima
osjećaj i utisak da je prisustvo nečemu što je piramida. Dakle, da vidiš šta to treba se uradi od rtne? Jednostavno treba što više... Da li treba se skida neki sloj sa njega? Ne. Šta od fizičkih radova? Fizičko, normalno, mora biti kopanja, mora se ući u te šupljine koje dolaze prema naboju, prema vrhu. Znači, postoje šupljine. Kolika je osnova te piramide rtence? Ne mogu shvatiti, kad stvarno to nisam imao. Mislim da je negde oko 2-3 km. To ne mogu. Dobro, ovo morate pitati. Je li to građevina, dakle, koja ima svoj zid pod uglom? Naravno, ima svoje uglove, svoje stranice. I šta je sad tu preko tog zida? Da li je bitno za piramidu da ona je iznutra piramida? Ne, bitno je od kakvog je materijala. Znači, da privlači taj energiju i svema da može da privlači. Ali nije ni toliko bitno, bitno je da postoje ti šupljina, da postoje ti kanali koji dolaze do vrha, do naboja. Upravo pričam zbog tog vazduha koji dolazi kroz vodu, da bi putovao kroz te tunele, gde bi se zagreo i gde bi izlazio taj dim koji izađe, a energija izlazi... To kao da mi pričaš o kaminu. Ista priča. Da, ista priča. Dobro, šta kažu naučnici i ovi zvanični za ovo što ćemo ti pričati? Pa ovo što ja kažem, oni još uvek ćute. Zašto bi sada nešto izašlo u video? Ne, zašto? Zašto ćute? Neki kažu da je to budalaština, da se pričati za piramide, da mi imamo najveću piramidu, onda da u Bosni je piramida, da je to zaluđivanje, da je najgore ono, ako se jednog dana dokaže da nije tako, onda lažeš pred svetom. Kako bi ti odgovorio? Pa ja samo kažem, dođite pa vidite. A šta je da vide kad se ništa ne vidi? Svi mi prolazimo, gledamo taj rtanj sa autoputa, on zaista izgleda čudno, izgleda ovako kao onaj, kako se zove onaj kolač, trilov. Da. Liči na to. Pa vidiš, za sada ništa ne možemo ni da vidimo. Normalan čovjek, da kažem, prolaziš pored rtnja, vidiš jednu veliku planinu i šta možda kažeš ništa, planina kao svaka druga planina. Međutim, onaj ko je bio gore i ko je malo ušao pod nju ili u nju... Šta si vidio? Pričao si malo pre, dakle ulazio si u Bosanski piramid. Šta se vidi u Rtanskoj piramidi? Za sada ne želim da odgovorim na to pitanje upravo zbog takvih priča. Da ne kažu, vidi ga ovaj fijukno, još nije vreme ni mesto da se obelodani. A šta Srbija treba da uradi da bi iskoristila svoje piramide? Pa, vidite, postoji jedno zabeležje da je na području od Sirmijuma do Naisa, znači Sremska Mitrovica, Niš, Niš, rođeno 17 rimskih careva. Imperatora. Jeste. Evo, u Eminaciju 14.000 grobnica je nađeno kod Kostolca, samo rimskih. Pa, pronašli bi više, znate, i na drugim mestima da se radilo o drugim istraživanjima, da se novac davao upravo na drugim istraživačkim, da kažem, lokalitetima. Mi smo bacili tenziju samo na taj... Dobro, a šta mi imamo ako se otkriju piramide? Da li to ona može se zapusti pa više ne deluje na način na koji deluje? Piramide u svakom slučaju deluje. Oni dan danas deluju. Bez obzira da li je zatvorena ili... Da, ona deluje sad nekada s manjim intenzitetom, nekada jačim, ali uglavnom mi smo pokušavali da zataškamo na tom rtnju istom gore da je ta šupljina, da je taj vertikalni dimnjak, gde postoji jedna crkvica u doba komunizma. Oni su srušili tu crkvicu i zatrpali su tu vertikalnu šupljinu. Bacali su dole betonske te ploče od crkve, kamenje, da bi sakrili tragove. I sad se to upravo radi, račičuju se te... Znači, onako prevedeno, rtanje i snaga rtnja tih piramide u stvari ono što hrani, što čini Moravsku dolinu bogatom. Da. Jednostavno rečeno. A je li taj deo kraj da su bosanske piramide, je li bogat ili ne? Bogat, prelep, vegetacija, bujna. Mi nismo Egipćani, to je ono najvažnije. Tako što kažeš da ima među nama Egipćana. Znači, ovo je bila priča o piramidama i kažeš, da li bi ona doprinela turizmu u Srbiji? Pa naravno, pa kad su Bosanci mogli da dovuku 500.000 ljudi... Šta to znači kad su Bosanci? Pa kažem, što smo mi loši od Bosanaca, da ne možemo da uvučemo i to na kolevku sveta. Znači, rtanje je kolevka sveta. Pupak sveta, ne? Pupak, da. Hvala. Dobro, Zoran Kocić bio gost Bisera. Šta misliš šta će gledalci reći večeras? Evo još jedan čudak priča o nečemu što je nemoguće ili... Možda će nam se i